Конечно. Вот эти канаты. Я моя врача суправила. Evo, ovdje divljač stalno jede. Sad nije toliko bitno, bitno će biti kad padne snijeg. Se. Ajde, dopunimo. Cijelo istresti unutra, ovaj drugi ćemo malo po bokovima da mogu se naljedati. To je puno unutra, mi je da više napada. Da li si spreman da loviš svoju prvu sreću? Vidjet ću. Iz drugog pokušaja. Iz drugog pokušaja. Prošli put su nas zeznule. Pođoka. Puc, ljudi, pucajte domaće. Ako nemate para za uvozno. Stavi ga ti kod tebe u džep da imaš. Uđemo 200 metara, pođemo. Idemo polako. Baš se sagni, spusti mušku dole. Idemo dalje, nešto se desilo, upalio si metak posle 2 godine love na srne. Čini mi se kao da je bilo tik iznad kičme. Iznad? Ne znam, do 5. Gađu sam, ja nju nisam gađu posrednje, gađu sam malo vidio. Što gađaš višlje? Ko ti je rekao da gađaš višlje? Ja sam to probao par puta u životu i svaki put sam se zajebao. Liga bakina, gaška na srču.